I veliki pozdrav svima, dobrodošli na moj kanal. Danas ću šali, vidite, podići na 20. rank. Krenut ćemo dva gema. Da vidimo da li možemo dva put prvi da budemo. Sada sam došao na izu. Bio sam napad s društvom. Jurili se, vozili bicikle. Bili smo na bazenu danas i ništa od videa. A uspio ću nešto da odradim sa ovom Shelly. Voleo bi da ovaj video pređe 9 lajkova, ne 10, da pređe, da otprilike imamo 11 lajkova. Spike! Skoro Spike, ne! Uf, neki spuknu. Ući ću se, ovome vam pričam, da možemo da pobedimo na ovaj način, na koji ja igram. I sređen je ovaj broj šal. I što me juri već od početka. Ništa sa mnom nije uradio. A! Ajde te! Što si tiče lajkova i subscribera. U prošlom videu ste odlično obavili lajkova i subscribe. Like i sub, odlično ste to obavili. Ljudi, igramo showdown. Tako ljudi, plus 10 trofeja i još 4 i šta? Shelly smo podigli na 20. rank. Malo mi telefon posto ima. Može neko da uđe i u krlja FK. To je moj drug. Ovdje ćemo puknuti još jedan gdje. Dić je na rank 20. I onda ćemo vidjeti sa Voltom šta da radimo. I njega ćemo valjda na 20. I to je to. 4 trofeja ćemo lagano da osvojimo, ljudi moji. Već Brugler, ne. Ne, valjda ga nisam izmašio. Ne, pričinilo mi se da je Spike. Sakura Spike kao i prošlom gameu. Ali još ovu ćemo valjda da odigramo da bi Brugler Shelly otišao na rank 20. Ljudi moji, moje beži. Beši Shelly, tako je nešto. Posjetite kanal Lude Zebre. Ne, ne. A ne ljudi, 8 smo završili. 3 ili 4, gubimo 3 trofeja. Ajmo 7, a to se ćemo. Let's go get him. Da ga mi ide ipak i krenut. Sada moramo ovo da odigramo i da završimo video. Pa pišite mi u komentarima da li da snimam. I ne, ipak da, snimat ću u sljedećem klipu Clash Royale. I u sljedećem ili ne, baš sljedećem. Tako. To je to. Smooth iskoristim. Zbog ovakvih brugera. Kao na primjer, evo ga sada mi je prišao. Sada ću ga još jednom
trpezu. Idem po ovu kutiju. Sa 8 rolera, 7 trofeja meni treba da bi je podigo. Evo ga. Ruler Shelly Rapper. Možda neko od vas ga ima. Ali ja ne. Šta? Moramo 7 trofeja. Moramo 7 trofeja za ovaj pik. Da skupim da bi Shelly bila 20. rank. Napišite u komentarima ko ima od Bula Rugby skin. Ja da. Sada moram da ubijem El Prima. Yes. I njega smo rešili. Sada nam je Bull prosto. Da bi ga i njega ubili. Tako. Prvo mesto osvajamo, ljudi. To je Shelly 20. rank. I idemo na 20. rank. 20. rank je Shelly. To što ste čuli, to je moj brat Uroš. 20. rank je i Shelly. I to je to što se tiče